Ćao ljudi, dobrodošli u novi nedeljni vlog. Kao što možete vidite, Ines je malo maske za lice morala da stavi, zato što sam rekla ću jednom nedeljno stavljati ove maske za čišćenje pora i želim što pre potrošim ovu od uglja, jer je 100 godina već otvorena. Stavila sam Olaplex na kosu i gledam Očajne domaćice. Ovaj vlog započinjem uveče. Ponedeljak je, naravno, zato što sam ceo dan danas sređivala, čistila, usisavala tonu dlaka, znači, nema što shvatite. To je i razlog što sam stavila masku za čišćenje lica na lice, jer imam osjećaj da je gomila prašine ušla u moje pore. Ova maska je u pitanju, već sam vam je snimala i bukvalno imam je još za 2-3 korišćenja i hoću da je potrošim jer želim da načnem neku novu. Također pijem onaj guam napitak i mogu vam reći da mi se jako sviđa. Znači, jedna moja preporuka onako od srca je, ukoliko ga budete pili, da pijete kada ste sigurno kod kuće ili negdje gdje imate toalet, jer izbacujete tonu tečnosti nevjerovatnom brzinom. Inače ljudi, nedeljni vlog u kojem posljednji put gledamo ovu jelku, ja ću je raskititi u nedjelju, kao posljednji dan januara, tako sam radila i prošle i pretprošle godine, ali sam rešila da ja ovu jelku nekome poklonim. To jest, mislila sam prvo da je ostavim na kontejneru, to jest pored kontejnera, sigurno bi neko pokupio. Međutim, ljudi su mi pisali raznorazne predloge, mnogo njih se javilo da oni žele jelku, iako ona nije sad u bog zna kakvom stanju i rekla sam da joj fali ono postolje. Tako da će nekome ova jelka ići na poklon, ne znam možda kako ću da odlučim kome. I eto, još ova nedelja sa okićenim stanom i onda gotovo, baš mi je nešto krivo, ja se navikla iskreno jelku. Odokle prevotam Očajne domaćice, pošto uopšte nisam gledala od početka, pa vam se javljam. Ines će ostati upamćena po svojoj enormnoj ljubavi kanaru, rekli bi, kad bi mi se sad nešto desilo, bože što ja lupetam. Ovo je druga čaša danas. Rekla sam nema jela posle 7, sad je 10 i imam opravdanje. Jedem ovo zato što juče je bio 24. ili tako, da. I juče je ovo bilo, kao ističem u rok, jeftinije je. Ja sam ga juče kupila i zaboravila da pojedem, tako da je njemu juče istekao rok, nije najsvežiji, ali je prelep. I dragi ljudi, evo dođoh iz crkve, iz Maksija. Danas nisam najbolje volje, moram da priznam, što je ovdje palo. Ne zbog kose, ako je neka pomislio, ne bi ni ja tako s takvom kosom bio dobro, hahaha. Ja volim da se šalim kad se loše osjećam. Čitam upravo neku knjigu, snimit ću vam posle koju, gdje kaže da humor diže ljude i da bar jednom dnevno se treba našaliti, barem onako na svoj račun. Inače, knjiga je sjajna, vezana je za iskustvo jednog psihijatra u logorima, to jest u dva logora, bar sad sam na polovini knjige. I on je rekao kako su oni čak imali dogovor u logorima, da svaki dan se, da imaju bar jednu šalu na svoj račun kada izađu iz logora, kako će se nešto smešno desiti, a na račun njihovog logoraškog života. Valjda sam dobro objasnila, ne znam. I zaista volim da se našalim na svoj račun i kad sam ovakva sva nikakva. Svi imamo ove dane, iskreno ovo nema veze sa nekim hormonima ili to, nego prosto stiglo me sto nekih stvari i to je apsolutno normalno. Međutim, ja sam lavica i ja ne dozvoljavam sebi da dugo budem u tom moodu, raspoloženju, što pričam sad na engleskom, ne znam. Fino sam se isplakala i sinoć i jutros i volim da odem u crkvu i kad je dobro i kad je loše, kako god da je, tamo zaista pronalazim neki svoj mir i sad se već malo bolje osjećam. Što se ovog otoka tiče i kapaka, šta da radimo? Sutra će proći i sutra ću valjda konačno snimim video koji sam planirala. Danas se neću šminkati, najviše mrzim da se šminkam ako sam otečena ili ukoliko sam plakala ili prosto otečena od hrane. Tad me bole kapci, imam osjećaj kao da naglašavam još taj otok. Tako da hvala Bogu da ne moram među ljude i da ne moram da se šminkam. Rešila sam danas da napravim, pošto sam strašno gladna,
napraviću spicy crispy krompir. Znači, ljudi moji, to predobro bude. To sam pravila prošle godine. Ja nisam neki ljubitelj krompira, iskreno, ali kapiram da će to biti interesantan recept, jer ljudi vole krompir. Tako da napraviću to i napraviću ponovo one punjene pečurke koje mi je recept Dario otkrio, samo što ću staviti veganski krem sir. Nadam se da ga imam. Joj Bože, ako ga nemam, onda ću nešto drugo smisliti. Znači, ne znam da li pratite Lornu Luxe, tako se Lux odnosno se kaže, ali Luxe piše na Instagramu. Ona priča dosta o svojoj kosi i o tome kako je kosa narasla i sad ona je išla tamo u Londonu i kod vrhunskih doktora i ovih i onih. Ok, ne mogu da se poredim ja sa njom, ali ona priča kako ona svaki dan pere kosu i da je potrebno svaki dan prati kosu kako bi to ulje koje nam se prirodno stvara se ispralo da bi nova kosa mogla da raste. I ja sam zbunjena. Do sada se stalno pričalo da što ređe treba da peremo kosu da bi više rasla. Sad danas pročitam da ona pere svaki dan kosu i da joj od tada brže raste. Pa me interesuje vaše mišljenje i iskustvo. Jao Bože, kad bi neko mogao da ljušti krompir za mene, ljudi, pola sata sam ljuštila krompir. Evo kako ovo treba da izgleda, pišem vam ja lepo ispod ovog videa recept. Evo, priznajem, moram čašu vina, takav neki dan. Ljudi, moji krompiri su preljuti. Fuck. Vidite naša drugarica? Nije nam dobro. Kao što Evo sva. vina, jes. Evo, čekaj, Evo. frižideru je. Meni gori jezik, nikad mi ovako nije goreo jezik. Evo ljudi, kad vam uspe krompir toliko da je preljut, onda goste nudite sa koštunjavim. Ali Jelena, ovdje imaš svega. Može. Ćao ljudi, javljam se danas prvi put, pošto sam pola dana provela trčeći po poštama i raznim mestima, ne i tako interesantnim, a drugi deo dana odgovarajući na pitanja, istina ili laž, pitanja na Instagramu, bilo mi je jako interesantno, stvarno sam se zabavila, ali ljudi, sate sam provela buljeći u telefon. Jela sam danas samo kikiriki, znači katastrofa, tako da pravim pečurke koje juče nisam napravila. Stavila sam ovde ovaj sir veganski sa crnim biberom i ovo je dimljena ćuretina koju ću samo ovako, sad malo teže jednom rukom, ali vidjet ćete kako će izgledati i šta ću da uradim. Ide na 220 stepeni u šporet, ovo sam već pravila, ovo je modifikovan Dariov recept, on je stavljao krem sir i viršle, a ja kao pravim neku malo zdraviju verziju. Ironije što je 7:25, a ja sam u pidžami, znači u šta se moj život pretvorio. Dok mi se ne ispeku pečurke, popiću ovaj sokić, odličan je, već sam vam pričala o ovim sokićima, da su super i da imaju bukvalno samo voće. Gladna sam jako, tako da ne znam šta bih vam pametnije sad rekla od ovoga, kad jedem, valjda ću onda biti pametnija. Tek sad shvatam da sam zaboravila da vam snimim, malo mi je iscurio sir, previše sam stavila. I malo je ljutkast ovaj sa biberom, ali preukusno je. Tako da jedem, tu mi je i mikro rukola od Better Life Farma i gledam očajne domaćice. Dobro jutro, dragi ljudi. Kada sam ovo vidjela, bilo mi je jasno da je moj taburet iz Zara Home-a koji sam preplatila uništen. Pogledajte vi ovo. Ovo je put do moje sobe. Neću vam pokazivati sve zato što ne znam, zato što me blam. Ovo je skandalozno šta su one uradile. Da doručkujem pa da usisavam stan narednih sat vremena dok ne budem morala ići u biolaser centar. Dakle, ljudi, napravila sam omlet koji je ispao neočekivano pufnast. Nadam se da je sve okej sa jajima, baš dobro izgleda. Onaj sir koji sam vam sinoć snimila sam namazala na parče hleba, zato što taj sir kada načnete imate 7 dana da ga potrošite, svaki put bacim jedan deo, ovaj put se to neće desiti. I salata od čeri paradajza, rendane šargarepe i Better Life Farm mikro rotkvice. Tražili ste više slanih doručaka, tako da se trudim da to bude što više, iako ja volim slatko ujutro. Probudila sam se sa strašnom željom za nečim slatkim, tako da
ću da probam ovu čokoladu. Inače, ovaj toras čokolade imate u Ideji Organic, a ja sam ih sve kupila kad sam putovala, uglavnom u Sarajevu, u njihovom DM-u. Evo za one kojima znače sastojci, dakle, ima tu dodataka, nije to čista crna čokolada, ali nešto mi se jede baš ova. I ljudi moji, pričat ću vam kako je prošlo usisavanje, pošto se nije završilo. Čeka me kod kuće još tona onog belog. Ali sada radim moju omiljenu presoterapiju u BIU, kao i prošlog četvrtka. Rešila sam jednom nedeljno, dolazim kako znam i umem da se spremim za leto. Uradili smo velu, sada je preso, ali i još nešto. Mila, šta mi to sad radimo, pošto radimo prvi put i ja sam jako uzbuđena? Radimo tretman crne lutkice. Crna lutkica? Da, sad ćeš da budeš lutkica. A ću biti crna? Nećeš. A zašto se zove crna lutkica onda? Zato što je to vulkanska pasta koja je te boje. Dobro. I onda ćemo uz pomoć lasera da ti ubacimo tu vulkansku pastu u dublje slojeve kože. Dobro. Koja je bogata mineralima i vitaminima. Traje tretman? Tretman traje oko sat i po. Sat i po? Pa vidi, mene neću ja u Lidl pre četiri. I kaži mi šta sam još treba vidjeti. Da, koliko traje efekat tretmana otprilike? Efekti su odmah vidljivi. Dobro. Jako kumulativni su, tako da se, pogotovo za tvoje proširene pore, koje će vremenom izgledati bolje. Dobro. Tako da ćeš doći, nadam se, redovno. Hoću. E da, koliko bi trebalo redovno da se radi? 4 tretmana na 7 do 10 dana. Ok, eto mene sljedeće nedelje. Ima da budem redovna kako znam i umem. Posebno što nismo radile, Mila i ja, dugo ni čišćenje, ni ovo, ni ono. Mislim da sam zadnjih 6 mjeseci bila 2 puta na tretmanu lica. Naravno da je jako bitno da ga negujete kod kuće. Nije dovoljno samo otići 2 puta mjesečno na tretman, a kod kuće ga ne očistiš, ne opereš, ne staviš kremu za lice itd. Tako je. Treba i jedno i drugo biti redovane. Sad evo ja kažem, nisam bila najredovnija, ali ću se popraviti. Ne znam, ljudi, za vas. Ja paru obožavam. Volim kupim ovaj uređaj. E, imaš male da kupuješ. Varno, za gdje? Kućnu upotrebu. Pa nemaš kod nas. Dakle, ovo je crna vulkanska maska. Došla sam kući, znači zaboravila sam punjač i bateriju za kameru u Biolaser centru, pa sam morala iz Lidla tamo da se vraćam i to sve tako u 5 popodne. Najlepši sok možda od svih koji imamo u ponudi po prodavnicama, ukoliko volite ukus nara. Dakle, crkla sam, u Lidlu su bili neki dani Francuske i toliko sam tužna što ja ne mogu pola toga da jedem, što deluje toliko ukusno. Tipa neki sladoled sa makaronsima. Šta mi vredi da ja kupujem ovoliku kutiju sladoleda da bih uzela 5-6 zalogaja. Em, kad živite sami, to uopšte nema nikakvog smisla. Ja mrzim sladoled kada ga jedem da vratim u zamrzivač, kao malo se istopio ili kako god. Ne volim nikad je načet u zamrzivaču. Ja volim da pojedem odmah i ako ne pojedem ostatak da bacim. A pošto mrzim da bacam hranu, onda sam rešila da ne kupujem te neke stvari. Tako da sam mamu zamolila da mi kupi taj sladoled. Ima i krem brule sladoled, tako da ono. Kupila sam neke sireve, ne znam koliko mi je to pametno, ali sam uzela, kad budem imala goste, volim da nasjeckam sireve i onda ja ukradem 2-3 zalogaja. I to meni bude to, kao ajde, malo sam se i ja poslužila. Brie sir je moj omiljeni sir kada bih ja bila osoba koja smije da jede te vrste sireva. I baš mi je krivo što je do 10. februara rok za veliki Brie sir. Suludo mi je da ga kupim. Ne znam da li će mi neko do 10. dolaziti kome bi služila Brie sir. Toliko sam se trudila da ova brioš pletenica ostane u lepom stanju i ne. Morala je ona meni da se zgužvelja, evo vidite, mislim ne znam iskreno ni kakva je, mislim čak da je brioš nikad nisam ni jela, s obzirom da rekla bih da ima
u sebi putera, mleka, šećera, nije nešto što me pretjerano privlači, ali kao bila sam u fazonu, hajde da imam da probam i ja brioš. I evo ga, izgužvalo mi se, tako da vidjet ćemo kako je uopšte. Ovo mora da ide u zamrzivač u kojem uopšte nema mnogo mesta, tako da nekako će se nagura. Mini ekleri ili ekleri, nisam sigurna kako se kaže. Ovo baš i nije neki healthy haul, ali iskreno rečeno kupila sam dosta toga zbog prijatelja koji mi dolaze i sada kada mi je bila drugarica nisam imala ništa slano da je ponudim. Ajde slatkiši, hoću mislim da poklonim babi, čokolade i karamela neko ostane i meni. Njihov ovaj brazilski orah obožavam i bio je snižen. Uzela sam Semfi, ovaj običan i sa slačicom, s obzirom da je 100 dinara bio. Ovo je sa začinskim biljem, bilo je i sa bosiljkom, ali ja sam u fazonu ne uzimaj oba, molim te. Ovo me jako ljudi zanima. Ovo, karamel spread sa slanom, slanim buterom iz Velike Britanije. Pa jao bože, jao, jao bože. Sastojci su ubistveni, tako da za neki PMS poslužit će. Uzela sam ova dva sira, ovaj sir Vinda je jako popularan, s obzirom da kažem vam nisam neko ko sme da jede ove sireve, bar ne u nekoj pretjeranoj količini. Obožavam ove njihove celerčka piće, to mi je super za smutije, a imamo unutri bulet, jedna salata. Inače vidim ja ovo, ja kao popisic, šta li je to? Piše mak, ja mislim ovo bi možda mogli za smutije, kaže mama Ines to ti za kolače. Ali neka sam ja to uzela. Zatim ovdje imamo tri vrste Semfa. To mi je jako interesantno. I ovo ću sigurno da odložim za selidbu, s obzirom da ću ona dva Semfa da jedem. Ova dva čipsa sam uzela da nemam više situacije da mi neko dođe, a da mi ne uspe jelo i da nemam ništa slano. I ja generalno volim da imam čipseve, jer kogod da mi dođe, uz vino voli da je čips. Krompir, da još jednom pokušam da napravim onaj krompir, samo ne sa čilijem, jer gorela su nam svima usta. Sok od pomoranđe, ovaj mi je sok toliko dobar da vam ne mogu opisati. Neko belo vino koje je sad sniženo, htjela sam da uzmem i crveno organsko vino i ono je sniženo za tatu, ali nije se oglasio da li želi. I omekšivač od makaronca. Ljudi, imaju, mislim nije od makaronca, nego sa mirisom makaronca, ja sam naravno uzela pistaći, imate i naranđu i jagodu, pa ćemo da vidimo kako miriše. I štapići, također od pistaća, jasno mi je da volim miris pistaća, ali jedna devojka mi je javila da se njoj miris nikako ne sviđa. Sad ne znam na koji je mislila, probat ću i javit ću. Vidite ovo, dakle ja ljuštim avokado jako često i često to ne bude kako treba. Imam onu običnu neku ljuštilicu, međutim vidite što je ova interesantna. Znači, bukvalno ima sve. Ljudi moji, gledajte vi njih. Znači, bile su u sobi par sati. Čisto ljudi da vidite, ovo je druga tura. Znači, ovo je strašno. Ovo se lepi, apsolutno za sve. Meni je ušao u papuče, pantalone, zidovi, posteljina. Ja sad nemam vremena u 8 uveče da cijelu tu sobu bi trebalo, sve bi trebalo da izvadim iz te sobe. Zašto se ovo bar nije desilo pred moju selidbu? Znači, ljudi, pakao, pakao. U normalnim situacijama ja bih još oprala sudove i sredila stvari koje treba sredim. Ali ja prvo moram da jedem, ljudi. Ja sam toliko gladna. Nisam danas ništa jela osim onog omleta i dva puta sam usisavala, to jest za ceo dan, tri puta. Dan drugi, doručak isti. Imam 5 minuta da jedem jer za 13 minuta treba budem kod frizera i da se pre toga istuširam, znači nisam normalna. I ljudi, ja stigu kod Adama Adaktera, uskoro ćete ga vidjeti. Došla sam u njegov novi studio koji izgleda ludilo, kada budemo završili snimit ću vam. Ono što moram da najavim je da nisam ovo sklonila i da danas nadam se radimo posljednje skidanje obrva i skidemo moju tetovažu. O tome ću vam malo kasnije još pričati. Mi smo imali već jedno skidanje, bilo je jako bolno, ali to koliko je on meni skinuo jednim skidanjem sa laserom, nisam vidjela da iko može da uradi. Snimit ćemo vam kako izgleda tetovaža. Mora bi da uhvatim ovdje Adama kako ulazi. Ali evo 100 godina snimala, njega nemam. Dragi ljudi, mi smo jednom skidali ovu tetovažu.
Bilo je užasno bolno, ali evo koliko se, ne se bojim, evo koliko se ona skinula. Završilo se. Obrve, kao što vidite, skoro pa da ih više nema. Tetovažu ću vam snimiti kad dođem kući, jer je sad jako, jako ružno, krvavo i nije za snimanje. Bez anestetika smo radili i bolelo je, ali nije bolelo kao ranije, novi je laser u pitanju. Mislim da je ovo posljednji put da sam videla ovu tetovažu i da je više neću vidjeti u životu. Ljudi moji, Adam me vodi kroz ovaj velelepni hotel. Ju, izvini. Dakle, ja bukvalno se osjećam kao da sam u nekom hotelu, kao sad idemo u prizemlje. Tu je bazen i sauna, ali tako? Jes, što je zajedno spojeno. Dobro. A sad ne možemo da ćemo da otvorili bok, nemoj da otvorili na drugi deo. Dobro. Sad čekamo ključeve pa ćemo da uđemo. Skontala sam ja, ja sam izašao u ovim zelenim kaljačama. Cool. Mošku kasu, hvala. Pogledajte što dobro već izme. A ne trebaju mi. Sad su, evo vam cena. Sad su 3, a bile su 4. A baš dobro izgledaju, ovo je 35 broj. Uglavnom, možda ću posle s Adamom da sednem da jedem, ako on bude stigao, da se izdvoji par na sat vremena, pošto danas ima edukaciju. I to vam je to. I sad im donacem truca po neke putere. Zašto sam iz Zare nisam kupila ništa, dakle je gužva i nabacane su toliko stvari da nisam imala živaca. Idem sada da kupim najlon čarape koje najviše volim. Često me pitate za njih kao koje čarape nosim. To su čarape sa kojima vam boja nogu bude tamna, ali nekako ne sijaju se, nisu viršle noge. I uvek ludim što nemam dovoljno, tako da sad kupim jedno troje čarapa i da malo krenem da nosim suknje, kupujem ih u Golden Pointu. Dobar dan. Vršila sam u Delta Cityju, bila sam do Maxija, nakupovala salate, jagode, pronašla sam konačno voće koje, bože voće, cveće koje je za dekoraciju, tako da čekam iskreno Adama da mi javi hoćemo se vidjeti ili nećemo. Predložila sam mu da se vidimo lepo sutra ujutro, da se sredimo i sve, jer se već osjeća malo raspadnuto, najiskrenije, posle lasera i svega. I ono, pogledajte me, vučem kesurdače. Tako da, 5 sati je, krenut ću u najgore moguće vreme odavde, ali to radi Ines, krenut ću s Novog Beograda petkom u 5. Ljudi, gospodin je izašao, pa ja ulazim. Dobro veče. Ja sam sačekala da gospodin izađe, pa da ja uđem, da ga ne snimam. Kako vam je lepo od kad sam poslednji put bila. Znači, a miris, ja ću umreti. Ovo je vjerovatno jedno od najlepših radnih mjesta koje može postoji. Baš vam je cozy onako. Ok, napravili smo puter od Kiki Rikija, ja kao da sam napravila tort od 3 sprata. Sada pravimo puter od lešnika, isto samo jednim klikom. Bože, bože, ja moram ovaj mobilnim da snimim. Dok se ono ključa, ovo će se napunit. Da li ću ikada postati osoba koja sebe ne natrpa kesama? Ne znam, ljudi, u torbi su mi salate. Ovo je strašno, čekam taksi. Ljudi moji, Adam i ja smo se opet sreli. Dakle, sasvim slučajno, ja ovako što stojim izgubljena sa 200 kesa, kad meni Maserati svira. Ovo bi meni svirao ovako i čupavo i sada. Iskreno ovako gleda, kažem, ko je ovo plavuša s ovim kesama, daj da je pokupim. Da. Kad ono ime sklara, kažem, jebi ga, ajde uđi. Ajde, uđi sa tim Maxijem, salatama i rotkvicama. Tako da evo imam i vložnju do kuće. Da, a ja još pričam ovdje u vlogu. Ne znam, hoće Adam tete li idemo da jedemo, gladna sam, onda sljedeće moje. Više nisam gladna, sad sam umorna, vidim da nisam ni našminkana. Ali idemo možda sutra na ručak, ja ću ga čekam. Neću ništa doručkovati. Čekaj me, sigurno
neću doći, ja, romantiko. Tamo nam i kiša pada. Evo me kod kuće, mrtva sam. Sad ću da zagrejem ovaj potaž. Ljudi, predobro izgleda. Počinju mi štreberi, odoh da jedem i uživam. No, gdje si ti? Na opačke ležiš? Kako je tebi lijepo. Dobro jutro, dragi ljudi. Subota je, predivan sunčan dan. Ja sam rešila ili danas da snimim Zara haul sa ove dve kutije. Sad ću da vidim šta sam uopšte naručila. Sa ovim je počeo prošli vlog. Da li iko uspeva da drži kutije 10 dana zatvorene i da ne pogleda šta je unutra, strašno. Samo moram prosto vidim šta sam ja to naručila, ljudi. Jer potpuno sam zaboravila. To mi se uvek dešava kada su sniženja, zato što onda naručim gomilu stvari. Jao, da, sjećam se. Ali dobro, ajde, neću sad više snimati ovdje. Svakako, ovaj video će sa Zarinim stvarima izaći vrlo brzo. Znači, ljudi, ja sam se sredila da me Dario brzinski slika ovdje negde, u kraju. Idem do Maksija. Toliko sam otečena. Uopšte ne znam od čega. Jedem zdravo. Strašno. Dario će vjerojatno kasni. Tako da idem da blame u Maksiju. Naravno, bila sam i u DM-u. I kupila sve iz vaša. I tako, ljudi, ja i dalje čekam Darija. On je rekao da je krenuo pred 10 minuta, a njemu treba 3 minuta do ovde, ali ne mogu ništa da kažem, zato što sam ja ista. Inače, ljudi, this is the spot. Ja sam sva u krem, tako da kontam da će lepo ići. I ljudi, Dario me je slikao. I ne znam što ja nosim masku non stop. Kao da mi prija, Bože, u nekim trenucima. Ko voli ovu pesmu? Volim je skoro isto koliko volim Minar. Ljudi, jedem i počinjem da spremam haos u stanu. Bose! Toliko hrane kupim i naručim suši. Zato što sam skontala da nemam živaca da sad kuvam. To jest imam, ali ću jesti nikada. Pošto je 6.25 i zaista ove nedelje sam se stvarno jako čudno ponašala, u smislu da ne jedem ili pojedem nešto jako za doručak i onda uveče kad budem gladna, mrzim je da kuvam. Jako, jako neodgovorno u odnosu na prošlu nedelju, ne znam šta mi bi, ali eto i to se dešava. Bože, ovaj moj debeli izgleda kao da mu nije dobro, a okej, zaista. Tu je moja tiba. Ličimo na dve, a? Dobra, moja maco. Nisam snimila godišnje favorite i jako bih voljela, znam da li želite to uopšte da vam snimim, s obzirom da je 1. februar u ponedeljak. Da li je glupo to sad snimati? Please, pišite mi ispod videa. Moram da priznam da sam trenirala samo u ponedeljak i da uopšte nisam trenirala, tako da zaista ova nedelja je malo fail. Da se ne lažemo, posljednja nedelja januara, negdje sam čitala, a i meni je astrolog rekao da u februaru tek kreću promjene i da u januaru i dalje osjećamo posljedice 2020. Tako da 1. februar baš pada u ponedeljak i nadam se da ću vas malo i ja motivisati i na Instagramu i ovdje, a i sebe da ću očigledno motivisati. Mnogo volim ovu njihovu miso supu i volim što uvijek stigne vrela. I ja je pojedem odmah, ali ovo se baš puši, ljudi. Toliko sam gladna da nisam uspala da vam snimim, već sam počela da stavljam. Ja, ljudi, odgledala sam Lupina i mnogo se iznervirala što ima samo 5 epizoda. Tako da, sve preporuke imate za seriju, ali ono kao, baš sam se smorila, želim da vidim što će biti dalje. Konačno počinjem sa korištenjem retinola. U pitanju je brand Drunk Elephant. Znate da sam od njih, pa nisam probala apsolutno sve, ali ono 80% proizvoda i većinu sam obožavala. Evo vidite šta ovdje piše. Ja, ljudi, toliko sam umorna da vam ne mogu opisati. Dakle, čitala sam sada dosta o retinolu, ali još želim da čitam, s obzirom da sam apsolutni početnik. Vole bi da čujem od vas kako vi koristite retinol, ovo ima 1%, tako da nije baš slab.
Ja ću ga koristiti za početak jednom nedeljno, pa dva puta, pa tek onda svako drugo veče. I nanela sam ga na bradu, na ovaj deo gdje imam pore, naravno nos, i na okoločno područje, s tim da sam stavila prvo kremu za okoločno područje, pa tek onda retinol. I nakon toga sam stavila moju kremu koju bih inače stavila, i to je to. Tako da vidjet ćemo kako će se ponašati koža. Snimat ću vam se, pa ću vas i izveštavati. Svakako retinol možete kupiti i ovako u slobodnoj prodaji sa manjim procentom. Ne znam kako se kreću cene kod nas, znam samo da je ovaj baš kao visok, jel, procenat u odnosu na te koje uzimate u apoteci na recept. Tako da vidjet ćemo, baterija mi je na kraju. Gledam Raymonda, još večeras imam jelku, pa želim još malo da uživam u tome. Sutra je skidamo i krećemo u nove radne pobjede od ponedeljka.